Dobar dan. Sada ćemo postaviti neka pitanja. Izvolite. Koja je razlika između današnje dece i dece u vašem vremenu? Jo, velika je razlika. Razlika između današnje dece je to što su lenje. A razlika kada sam ja odrastala je bilo u tome što smo bili jako živahni i hiperaktivni. Velika je razlika u tome što mi tada nismo imali kompjutere, nismo imali telefone, nismo imali ništa od elektrotehnike specijalno, dok vi danas imate i onda ste lenji jako. Da. Koje igre su se najčešće igrale kada ste vi bili mladi? Ho. Ja, to imam mnogo igara. Pa, na primjer, ledeni čikica, onda između dve vatre, žmurke, lasti, šklikeri, tapkanje. Ne znam, mnogo igara. Penjali smo se na drveće, zamišljali smo naše drugare, kada nismo imali društvo, jel, vreme ručka, svi se razbeže kućama, ručaju, neki izađu napolje, neki ne izađu, neki smeju u dvorište, neki smeju na ulicu. E, oni što smeju u dvorište, oni su sedeli kući i zamišljali svoje drugare i uglavnom smo crtali tamo neka pitanja i rešavali. Koja vam je omiljena igra bila u detinjstvu? Žurke, onda futbal, između dve vatre, jurke, lastiš, klikeri, tapkanje, postavljanje pitanja na betonu, sve igre. Šta biste voljeli da se promeni kod današnje dece? Da im se ukinu računari, da im se ukinu telefoni, da deca izađu napolju, da krenu da se druže, ali realno da se druže, znači drugarica da se pipnu, da se dodirnu, da se uhvate za ruku, da zajedno trče, da zajedno se sakrivaju, da zajedno smišljaju gluposti, dečje vragovije. Umesto... E, čao, kako si? E, evo, dobro sam. Cmok. Da, to bih voljela spravo. Da li biste voljeli da se igrate sa vašom decom nekih igara iz vaše detinjstva? Pa ovako, ja koristim često priliku u Domu kulture da se ja igram sa decom. Nečega što sam se ja igrala kao mala. Što da ne? Ja sam uvek za. Mislim, evo ide zima, pašta sneg, prošle godine smo organizovali sankanje. To sankanje je više ispalo grudvanje, guranje, saplitanje, ali nema veze, opetružili smo se. Pipnuli smo jedan drugo, videli smo da stvarno postoji ugovor. Ok, zanimljivo je, što da ne. Uvek, za. Da li imate neku poruku za današnju decu i njihove roditelje? Pustite decu da rastu, da se razvijaju, izbacite ih iz kuće, neka idu napolju. Ako pokisne, neće da se istopi ni od šećera. Ako padne, neće mu otpasti glava s ramena. Deco, morate da shvatite, morate da budete zdravi, da budete sposobni, da budete fleksibilni, da možete da potrčite, da možete da skočite. Mislim, roditelji previše držite decu pod staklenim zvonom i previše im dajete kompjutere, previše im dajete telefone i te neke sulude igrice koje